Dobar dan svima. Ne bih želao da moje obraćanje bude suviše formalno na način da se zahvaljujem gradu Subotici, gradonačelniku koji nas je primio, uslovima koji su nam pruženi, odnosu građana Subotice koji su nas prepoznavali na ulici i gde je primetno bilo njihovo zadovoljstvo zašto smo mi ovde. Prvi deo priprema je uspešno završen, mi nastavljamo dalje i mislim da je samo jedna stvar koja mi se nije dopala, a to je što smo bili kratko ovde. Bili smo 6 dana, volim da smo to malo produžili, ali nadam se da će biti prilike da ćemo doći ponovo i da će nam biti još lepše, jer samim tim znamo gde dolazimo i znamo šta nas čeka. Zahvaljujem se još jednom i neka bude ono staro, da se po jutru dan poznaje. Neka nam bude cela sezona kao što su bili ove pripreme. Hvala. Kako Subotica može da pruži domaćinstvu za te poveste? Pre svega to je bazen, osnovno naše radno sredstvo, voda i golovi, temperatura vode, higijena, vreme koje nam je bilo pruženo i u teretani i u bazenu, stvarno nije bilo nikakve zamerke, sam sportski centar mi je izašao u susret, sve je obezbeđeno, svi rekviziti, odličan smeštaj, odlična hrana, komunikacija između bazena i hotela koje je distanca je kratka i nismo gubili puno vremena na takve stvari koje nisu bitne, a momci se umaraju bez potrebe. Tako od prilike, eto, to je to što je nam je Subotica dala i nešto što ja ne bi našao mesto koje bi je drugačije postavio ili koncipirao. Da li ste prijatno iznenađeni? Ja sam ranije dolazio kao igrač, ovaj put sam bio na neki drugi način i možda sam nekim drugim očima upoznao i ovaj grad i primetio, ranije si ipak malo više koncentrisan na treninge, kako ćeš da spavaš i da jedeš, a sad sam i video Suboticu u neko drugo svetlo i stvarno sam prijatelj iznenađen. Ne znam kako se zove ulica, kad se krene od centra do Prozena, često smo u Jesinović i ja išli peške i ta ulica je prelepa, ja sam stvarno gledao kuće i sam ulicu i bio sam udušen i gradom i svim tim nekim stvarima koje ranije nisam u prilike da vidim.